Iako je pojava respiratornih infekcija u punom jeku na dečijem odeljenju u Vršačke opšte bolnice, zdravstveno su zbrinuti mališani sa najrazličitijim tegobama, kao što je bronhitis, upala pluća i donekle sa nejasnim febrilnim stanjima. Imamo sad različitu patologiju i neurološku i artrite, znači neke postupke diagnostike koje su momentalno, tako da je sada crevna infekcija, još uvek postoje virusne crevne infekcije, tako da je ovako patologija jako, jako široka i svaki slučaj za sebe traži ovako mnogo angažovanja, dosta eto i diagnostike, dosta pažnje doktori i sestara, a to nam manjka, eto to je aktualna situacija danas. S obzirom na to da je ovo doba godine karakteristično za kapljične infekcije i prehlade, kao i da se one brzo šire, važno je da se na vreme obrati lekaru i primeni pravilna terapija, ali i da se izbjegavaju situacije u kojima češće dolazi do infekcije. Kolektivi nose svoje rizike sami po sebi, tako da voditi računa o higijeni, provetravanju prostora, ali naravno mislim i da se izlaze napolje i posle fizkultura, što često se čujemo, nisi nedovoljno pripremljeni, tako da to bude neka uvertira u problem. Tamo gde su deca već sa nekim hroničnim obolenjima, naravno to bude trigger faktor za početak problema. Ali evo, mislim da više nemamo tih ovako neregulisanih asmi, uvek se pojavi neko, je sad hospitalizovano, retko hospitalizujemo asmu, mislim, uglavnom to može ambulantu da se ili dnevne bolnici reguliše, ali evo sad smo morali da hospitalizujemo. Lekari na dečijem odeljenju, kojih, kako nam je rečeno, nema dovoljno 24 sata dnevno, prate zdravstveno stanje dece i najveći broj mališana nakon bolničke nege, vrlo brzo bude otpušten kućama. Međutim, ono što je jedan od problema u pružanju kompletnijeg tretmana kod psihosomatskih simptoma jeste nepostojanje dečijeg psihologa na odeljenju, a čije angažovanje je više nego potrebno.